Ministar spoljnih poslova Rusije posetio je Beograd pred najavljeni sastanak u Vašingtonu srpske i kosovske delegacije, koji je trebalo da bude održan ovih dana, pa otkazan do daljnjeg, jer je kosovska strana u panici zbog podignutih optužnica od strane specijalnog suda. Posle sastanka sa Sergejom Lavrovim, predsednik Aleksandar Vučić je izjavio da je još zabrinutiji za Kosovo. Kakvu poruku je doneo Lavrov? Ja zaista ne znam. Posle toga je Vučić bio u Moskvi pa razgovarao sa Putinom. Pred svako sastavljanje vlade on se viđa s Putinom, verovatno da dobije želje Putina ko treba da bude u vladi. Vidjet ćemo da li do sad je Vučić te želje ispunjavao, tu pre svega mislim na učešće SPS-a u vladi. Vidjet ćemo da li će sada to da se desi ili će ipak SPS posle decenija na vlasti, osim dve godine Đinđićeve vlade, ipak probati da se okuša kao opoziciona stranka, što ne bi bilo loše, jer na kraju krajeva ako su neračunajući manjine koje će više ili manje biti uz vladu kao i do sad, postoje samo još dve liste pored SNS-a, logično bi bilo za razvoj demokratije do sledećih izbora, a nadam se da nećemo čekati 4 godine na njih, oni koji su u parlamentu, mislim na Šapića i Dačića, probaju da se okušaju kao opozicionari, ako to umeju, znaju i žele. Ali na kraju krajeva to od njihovih želja ne zavisi, nego zavisi od Vučićevih želja. S druge strane, kao opozicija možeš doprineti važnim državnim poslovima, kao što je pravno-obavezujući sporazum o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. Ne moraš biti u vlasti da bi takav neki eventualni budući sporazum podržao, a taj sporazum je bitan zato što je to direktno vezano sa nastavkom evropske integracije Srbije. Bez toga nema integracije. Zato ovi koji su za zamrznut konflikt u stvari hoće da zaustave Srbiju ka Evropi, a do Kosova im baš i nije stalo. Tako da je važno što je Vučić prvi put vezao rešenje kosovskog problema za evrointegracije. Do sad to baš sa takvih mesta, visokih državnih, nije tako govoreno. Kao da su to bila dva odvojena procesa, iako su iz Brisela stalno govorili nema evropskih integracija Srbije bez normalizacije odnosa sa Prištinom. Specijalni izaslanik američkog predsednika za dijalog Richard Grenell objavio je da će uskoro objaviti novi termin sastanka Beograda i Prištine. Grenell je na Twitteru objavio da razume odluku kosovskog premijera Avdulaha Hotija da ne dođe u Vašington na sastanak i dodao da radi na promeni datuma sastanka. Hvala premijeru Hotiju, razumemo vašu odluku i iščekujem promenjeni datum sastanka uskoro, napisao je Grenell na Twitteru uz tweet na kome je Hoti objavio da zbog novonastale situacije u Prištini nakon objavljivanja optužnica protiv predsednika Kosova Hašima Tačija ne može da prisustvuje sastanku 27. juna u Beloj kući. Usled novih dešavanja u Prištini zbog optužnice koju je predložilo specijalno tužilaštvo, moram da se vratim u svoju zemlju, da se bavim tom situacijom. Obavestio sam ambasadora Grenela da ne mogu da prisustvujem sastanku 27. juna u Beloj kući, objavio je Hoti na Twitter nalogu. Put u Vašington je otkazao Hašim Tači nakon što je Specijalni sud za zločine oslobodilačke vojske Kosova objavio sadržaj prvih predloga optužnica na kojima se nalazi i on, ali i Kadri Veselji, šef nekadašnje tajne policije.